Izgleda kao da se mučiš. Ne. A kako se diže? Malo teže ide na gore. To kraj. Spustim još jedno. Ajde. Naravno, to još nije završeno, ima još tu još da se radi. Treba stavimo poklopac od ozdo. Faza. Da, ovo je već blizu verzije 1. I noćas ćemo da spavamo u tom krevetu. Da, krevet je čudno, spravo, zdravo, zdravo. Jasno.